A druga stvar, nije samo da je mogućnost našeg opstanka gore vezana za nas kao tim. Moramo imati malo i sreće, dobro je rekao Mića. Znači, neko to mora da gleda od gore. Obično to i Đoka kaže. Neko to od gore vidi sve. Neko od gore vidi sve. Znači, zašto ja radim? Znači, eto tako, blizu smo bogovima pa da i dodiremo, bogovi i nebo. Pa, znači, morate biti, pre svega, ja kažem, dobar čovjek, ali pre svega, jednostavan i prost. Ne trebate da imam što više, ja to ne mogu da odnesem. Znači, jednostavno, vi sretnete te ljude koji, isto Mića spomenuo, koji su dobri, pre svega. Znači, zabranjeno da bude egocentrik, recimo. Tačno, znači, nema sujete, nema licemerstva, nema zavisti. Što se dešava ovde u ovim sportovima koji su ovde, znači da ja ipak moram biti bolji od nekog drugog. Tamo nemate. Znači mi smo, ja ne mogu, ja se ne borim sa nikim od njih. Ja se borim sa samim sobom, odnosno sa planinom. Ako to mogu da kažem, se borim. I ne mogu sam, ja nikad ne mogu reći ja osvajam planinu. To je nekorektno. Pre svega neće dati da se popneš. Ja pokušavam ja se penjem uz nju. I pre svega, eto, ja je volim i ja se penjem uz njoj. Ne, kao ja ću da osvojim, niko vi ne osvajate. Kako je rekao malo pre, tvoj mlađi kolega, napadamo vrh. Zato što je mlad. Da. I znači, sve mora biti jednostavno i prosto. Ja mislim da je, pre svega, u toj jednostavnosti bit svega. Znači, nije... Ti ljudi su neobični, ti ljudi koji žive tamo, spomenuo je on taj budizam, nije samo religija bitna, jednostavno, oni su non-stop nasmijani. Non-stop, šta god mu kažeš, on si smijati. I kod njih nema te materijalnosti kao što je to kod nas izraženo, ako smo mi uslovno sa nekog zapada, ajto, mi smo uslovno sa zapada. Znači, da je kod nas materijalno bitno i primarno. Kod njih možda to nije toliko važno. I oni, nikad vas neće ukrasti, nikad vam neće uzeti ništa. Uzeti će vas tek neku stvar, ako vi svoje dotrajale patike ostavite 100 metara šatora. Ne zato što želi da vas povredi, da vam to uzme, da vam ukrade, nego zato što misle da vam to više ne treba. Tad će vam uzeti. I kod njih su jednostavno čovjek, kad penje s takim ljudima, onda posjeća se kako je život jednostavan i prost, a mi ga iskomplikujemo. Mi koji živimo u ovim krajima, sve nam je nešto bitnije od onog nekog jednostavnog bitisanja. Tako da ustaneš ujutru, i kažeš, ovo divan je život što postojim. Srećan sam zato što sam živ, što sam zdrav pre svega i što imam neke prijatelje s kojim mogu se družiti. A ne da ustaneš ujutru i kažeš, AUPM, banalizuje stvari, ko će da gleda onog direktora ili nekog šefa. Znači jednostavno, sve je u nama. I onda se dolazite u planinu, imate veoma puno, imate puno previše vremena, ogromnu količinu vremena. Imate, i onda čovjek, malo vas opali to himalajsko sunce, pre svega, misticizam Himalaja. Zatim imate u tom grandioznosti tog velikih planina, najviših planina sveta, osjećate se tako malim, imate puno vremena da razmišljate o nekim osnovnim stvarima bitisanja, osnovnim gnosološkim i ontološkim stvarima, šta je primarno duh ili materija. Jednostavno, kažete sami sebi... I onda kad dođete u ravnicu, kažete u sebi, a obraćate se svima oko vas, a vi pojma nemate šta je život, koje su vrednosti. Kažete sami sebi kako je život lep, krenu liniji. Kažete sebi kako je život lep. Da, ovo je dobra stvar. Ovdje čovjek da mu bude loše kad se vrati među bolje, kaže ovo je mnogo dobro. Malo podsjeća na onaj vic sa tesnim cipelama, sećate se. Kupi tesne cipele, zašto? Ih na raka kad ih izvijem, odmah bi bude lakše i osjetim kako je lepo. Ne znam kako vama, meni je ova emisija veoma brzo prošla. Približili smo se i to prilično kraju. I sad za sam kraj imate li nešto da dodate? Pretpostavljam da vođa ekspedicije ima neki poziv i za sponzore, a i za one koji bi hteli da se bave alpinizmom. To je bolje, Milivoj, on je sekretar Planinarskog saveza Vojvodine, pa on da poziva te ljude. Ja mislim da ove detalje koje ste vi vidjeli, koje će ljudi vidjeti kad se vratimo sa, nadam se, uspešnog pohoda na Šišapagmu, da će to zapravo biti neki motiv ljudima da izađu da se bave alpinizmom. Šta ja znam, mislim da ono što ja mogu da kažem, da se pre svega zahvalim našim donatorima, sponzorima, ljudima koji su imali poverenje u nas. Ne daje se novac tek tako, ljudima ipak se to daje onima u koje se veruje.
Njima se zahvaljujem. Zahvaljujem se, naravno, mojim prijateljima i drugovima iz ekspedicije. Smatram to velikom čašću što su mi imali poverenja da mi daju, tako kažem, šansu da i ove godine budem vođa ekspedicije. Nadam se da ćemo to zajedno i timski opravdati. Nadam se takođe da će Andor dočekati i 20. Kad puniš 23? 22? 23 punim, 10. maja. 10. maja. Znači da ćemo sledeće godine imati još jednu šansu da se popenjemo na neki od vrhova preko 8600 metara. Ima dva. K2 je 8600. Mislimo prvo na onaj lakši. Ono što je Mića malo pre rekao, kako se zove, da pozovemo da se uključi organizam, ali verovatno mi ni sami nismo svesni, upravo ova emisija, što kažete, sama kratko je trajala, pa smo uglavnom pričali o našim putovanjima, a nismo ono dotakli možda što je u čemu je poenta, da su ovo ipak, zvuči neverovatno, da u 21. veku su ovo pionirski koraci u alpinizmu za ovo naše područje. Za, bolje ikad nego nikad. Za ekstremni alpinizam, znači za zonu smrti, svi vrhovi preko 8000 je zona smrti, znači nadamo se da ćemo mi svojim, verujte nam da je teško jako, Mić je već o tome pričao, ali nadamo se da ćemo probiti led, da ćemo se popeti koju stepenicu iznad našeg dosadašnjeg ranga među sportistima, iako zaista nismo sport, više od toga smo, i nadam se da ćemo uspeti da privučemo mlade, znači bar mladi, za nas su mladi između 15 i 25 godina, ljudi koji su spremni da se upuste u te ekstremne sportove, naravno ne da krenu odmah na 8 milijana metara, već da krenu, ko što smo i mi krenuli sa 4-5 hiljada, odnosno prvo sa 2000. Ili još lakše kao što sam ja krenula, time što sam obukla majicu, to je jedini moj put do Mount Everesta. Drugačije neće stići. I to je odlično, naravno. Da, neće mi zameriti. Na tom grbu su, to je Šiša Pagma, viđena sa jedne od tibetanske visoravni. Tibet je visok, visoravan 4000 metara. Ima to jedna priča, malo je duže sad za kraj emisije, neću da pričam. Ali mi ćemo da penjemo tu sve nekih 4000 metara, tako, 4000 i... 3000 i nešto metara ćemo skoro svega. 4000, ja. Skoro 4000, da. Skoro 4000. Sa ove strane, sa južne strane Himalaja se penje 7000, ja, tako. Mi smo tu stavili motiv i tu upućujemo naravno gledalce koji izlaze na mrežu, na internetu, da izađu na naš sajt vojvodinaexpedition.net, je tako. Sad smo na tom domenu i da vide otprilike istorijat i ove ekspedicije i da vide otprilike detalje. Pa neka se priključe, imaju tamo mogućnosti da nam se jave. Mi ćemo se javiti svakako i 1. septembra kada krećemo za Katmandu. Mislimo da ćemo već oko 7. biti negde u baznom logoru, 7. 8. septembra. 22. oktobra bi trebalo da se okonča povratkom u zemlju ova ekspedicija. Ja sam uveren da ćemo uspeti i mislim da nema razloga da... Prva televizija na koju smo došli. A tako? Šta? Moja prva televizija na koju smo došli. Da, ovo je prva, inače, da, za ovu godinu prva televizija na koju smo gostovali. U mnogo čemu sam i prvi, veoma ja se ponosim. Zahvaljujem. Ja vam se zahvaljujem, zaista, nadamo se da smo uspeli da vašim gledalcima pažnjivo, da tako zadržimo na vašem kanalu. I da nismo bili dosad. Pa, pošto niste meni bili dosadni, ja se iskreno nadam da niste i mojim gledalcima. Čim je tako brzo prošla emisija, to je najbolje merilo da li je bilo dosadno ili ne. Gospodo, puno vam hvala što ste bili u našem studiju. Želim vam sigurne staze i dobar vazduh na svim vašim putevima ka vrhovima. Puno sreće. Malo. Poštovani gledalci, vaši i naši gosti bili su gospoda Goran Ferlan, Milivoj Erdeljan, Andor Luhović i Miodrag Jovović. Nadam se da mi gospoda iz Srpskog narodnog pozorišta neće zameriti što sam eto tek na kraju emisije pokrila ovaj prelep kostim koji sam od njih uzela, ali bit će prilike da ga još koji put vidite. Svakako hvala i vama ukoliko ste ovo toplo veče proveli uz televiziju Most. Činite to i u budući jer mi smo ovde samo zbog vas. Laku noć i prijatno.